Pitomci, ovde smo sada svi. Pitomci, pisari, konjušari, kuvari i mi, komandiri i profesori vaši. Danas smo zaključali našu akademiju i otvorit ćemo je tek onda kad uz Božju pomoć pobedimo! Rat je najgori i najteži posao na zemlji, a mora se. Pitomci, ovaj rat u koji nas je vrhovna komanda pozvala, mi nismo želeli. Umorni smo od ratova sa Turskom i Bugarskom. Rane nam još nisu zarasle. Majke, sestre i udove poginulih vojnika još nisu skinule crne marame. Istrošili smo državu, ispraznili vojne magacine, istanjili domaćinstva oslobađajući staru Srbiju i Kosovo. Pobedili smo Tursku carevinu, ali sad nam rat objavljuje još veća sila. Austro-Ugarska carevina, a za njom će i Nemačka. Rat hoće osvajači, pljačkaši i ubice, a mi to nismo. Mi ne ratujemo da osvajamo tuđe, mi ratujemo da sačuvamo svoje. Svoj dom, svoje polje, svoju njivu, našu lepu Srbiju. Pitomci, vi ste u akademiji učili kako da učite svoje vojnike. Ali vaši profesori nisu stigli sve da vas nauče. Znanje za rat uči se samo u ratu, deco. Ali ja sam siguran da ćete vi tu nauku pobedom da završite. Deco, idete u rat da se borite protiv neprijatelja koji ima mnogo veću vojsku i jače oružje. Ali mi imamo više junaka i veće srce! Mi smo mali narod, kome je sloboda život. A mi smo ljudi, bre, jedan veliki narod, zato što nam je čast imovina. Deco, kada stanete na čelo svoje čete, budite braća i očevi svojih vojnika. Čuvajte ih kao decu svoju. Poštujte kao roditelje svoje. I nikada im ne izdajte ni jednu naredbu koju vi sami ne možete da izvršite. Srpski oficiri, poraženog neprijatelja ne ponižavajte, ne činite mu zlo. Čuvajte svoj obraz. A sada, pitomci, napred u svoje komande, napred u pobedu!